Javljamo se direktno iz maternog sveta u 5:20 i čekamo tramvaj koji ide, koji stoji tamo i da će sada krene od snega, pojma nemam. Ili će da isklizne. Da ćemo da vidimo. Da ćemo da vidimo spanac kako se ponaša na snežnoj lavini. Pola metra, ovo je 20 cm sneg. Da će ovaj tramvaj doći ili će stojati u mestu ili će da šlajfuje. Ne. Sad dok on promeni onu njegovu našno semafor, brate. Koliko je to? Mislim, materijalno. Pa nešto slabo. Šlajfuje. Nešto slabo ide. Evo, ljudi moji, direktan prenos uživo, Španac. Kako se ponaša na snegu. Brade! Snežne mečave, brade. Snežne mečave, brade. Brade, evo, nema nikog u tramvaju, mi se sami vozimo, brade, evo. Sneg je pao, sta se zavejao. Brade, evo i mene, pored tebe. Evo i mene, pored tebe, uje. Brade. Evo i mene pored tebe, uje. Kako je ovaj materijalni svet? Vlašan. Sad ćemo da vidimo kako se ovo otvara. Nema greške, brada. Otvara se, brate, automatski. Brate. Španska mašina radi, brate. Direktan prenos. Brada. Uživo. Ovo je bio direktan prenos uživo u 5:25, kako pada sneg i kako španski tramvaj ide, ali dobro ide. Tako da u Beogradu dobro rade tramvaji, ako je sneg dugačak, kao mačak. Pozdrav od gospodara vremena.